Mi smo uključili maksimalno komunalnu miliciju i sa Centrom za socijalni rad uveliko razgovaramo o angažovanju komunalnih redara koji će obilaziti pijace, određene crne tačke u gradu, bar što se korone tiče. Autobuse takođe, u autobusima nažalost nema striktnog poštovanja mera, odnosno nošenja maski, tako da će nam komunalni redari, a to su ljudi koji primaju socijalnu pomoć, a nisu radno angažovani, biti radno angažovani na taj način pomoći. Biće vidno obeleženi prslucima i legitimacijom, tako da će svako od sugrađana moći da im se obrati za bilo koju vrstu pomoći kada je komunalni red u pitanju.